Miljane, zdravo. Zdravo. Uvijek su mi nekako u životu bili interesantni i iznenadni susreti. Čuli smo se sinoć, kad beš ili jutro srano? Jutro srano si mi odgovorio da si ovdje, da nešto radite. Tako ja je. Sam privatno sa mojim prijateljima bio da hoće da se sele u topli do. Tako da, ajde do toga pošto, jer dolaze ovako ljudi da se interesuju. Tako je, pa dolaze ljudi, naročito sad od ovog leta, ja mislim da ne prođe vikend. Ovo leto je bilo odlična reklama. Tako je, ne prođe apsolutno ni jedan vikend da ne dođe neko da traži da kupi neku nekretninu ovdje u Toplom Dolu. Ja naravno neću da ih pitam koliko su platili, koliko će ja platiti, ali kako ide te cene, recimo, ovaj prostor ovdje, ne znam kakav je imao. Pa, dobro vidik. Placevi, da, placevi su tu po 2-3 hiljade eura negde, a kući su već odletele u nebo. Jel tako? Prošle godine, preprošle kući su bile po 1500, 2-3, sad te cifri idu i po 10 hiljada eura za neku propalu kuću koju i treba baš dosta ulaganja. Ali naći se ko će i to da plati, što vam kažem. Ti ja smo napravili kompletnu priču, sve smo rekli ono što je bilo tokom ove godine. Ja bih rekao, to je jedna od uspešnijih godina kada je u pitanju razvoja ovog sela. Video sam i bele zidove. Vi ste malo pre bili gore da nešto radite. Tako je, mi smo imali neku manju sanaciju seoskog vodovoda, odnosno creva. Bagir koji nam radi put je malo zakačio creva, pokidao. Sad smo to sanirali. Sve ostalo, kao što ste rekli, ova godina je bila uspešna po selo, uspešna po Topli Do. Renovirali smo 5-6 kuća, krenuli, renovirali crkvu, renovirali vodovod, makli sa mrtve tačke, čekamo sada prođe zima. Kao što vidite, ovdje i nije neka zima, ovo se nikad nije desilo. Sada nije, da? Da, ovo ja ne pamtim. Ja sam ti jutro spito, imali snega? Ne, ovdje... Ima, ali ima gore. Gore visoko ima, ovdje nema, ali da dođe evo nova godina da je temperatura u plusu 5-6 stepeni, to ja ne pamtim za mojih 39 godina. Da. Ja sam malo prošetao selom sa... Ne znam kako se zove čovjek, a nisam ga pitao. Deda Jovko, da. Deda Jova. Da, on je domaćin, nego ovaj gore je skapuljač. A, Piža Milorad. Da, sa njim i on, Boga mi je enciklopedija sve zna. Da, pa on. Čak i istoriju zna. Rodio si ovde. Da, i dolazi, kaže, stalno. Da, on radi u Pirotu, ali svaki dan kad ima i jedan dan slobodno, on je ovde. On je tu. Da, tamo. Dolazi i drugi, vidim iz ovog dimnjaka. Ide dim iz onog tamo. Da. Koliko je ovdje sad trenutno domaćinstava živih ljudi ili ovih što dođu iz Pirota? Ovdje poput sad, tebe i slično. Ovdje sad ja mislim da ima 31 koji žive, pošto je gospođa Najda i njen suprug ove godine zbog korone rešili da zimuju u Toplom Dolu. Vode se kao toplodolci. Vode se kao toplodolci ili 19 aktivnih domaćinstava trenutno ima sad u selu. Da. I dolaze, vi dolazite o vikendu? Da, mi smo svaki vikend, sad je sezona lova, tako da u svakoj kući su došli ovi mlađi, gore su negdje u šumi, ko voli lov. Oni, Boga mi, vole svaki dan, svaki vikend su tu, ne maše bukvalno ni jedan. Ima sad dosta ljudi u selu. Ovo je džip od tvog prijatelja, slično kao da, tvoj. Da, to je Makijev džip, da. Da, ono što stičemo te sa kvistene kao operativna ekipa koja kad dođe u selu uvek da vidi gde je kome šta treba. Pa tako je, ja sad više vremena provodim u gradu. Ali svaki dan se čujem sa ovima gore, bio je ovdje kvar, javili mi ulična rasveta, 3-4 bandere ne rade, trebamo i to da završimo, ambulanti fale sijalice. Pa u principu ja i Maki smo ta operativna ekipa koji često dolazimo, ili mojim ili njegovim džipom. Dragiša je tu čovjek koji rešava skoro sve probleme ovdje u selu. I jednostavno, to nam je zadatak. U kontekstu, da. Ova prokleta korona, je ovdje... Bilo nekih problema? Ovdje nije bilo problema, ali nije bilo ni ljudi. Sa turistima, nema koga, nažalost. Sa turistima koji su dolazili, jako puno je bila potražnja što se tiče nove godine. Čak je trebala i da bude organizacija ovdje neke nove godine. Sve smo to otkazali. A svi ljudi koji su htjeli to da shvate, oni su prihvatili. Neki su se malo naljutili, ali ipak je bezbednost meštana na prvom mjestu. Svi su oni u poznim godinama. Tako da im taj problem ne treba nikako ovdje. Hajde još dve, tri stvari, samo čekate čovjek. Ne. Video sam ovom lekaru i o njoj mi je priča Amerika, Engleska i tako dalje.
Kakve planove imate s tim? Ne znam da smo prošli put pričali o tome. Nešto smo napomenuli, Mlekara je zadružna zgrada. Sve ove velike zgrade tu dole u selu. Pomenuo mi onda i oko vlasništva tu problem ili... Trenutno nije oko vlasništva, znači oni su u vlasništvu zadruge. Rekao sam da je zadruga živa, formirana pre 50 godina, a prodavnice je da, u sklopu da, vidim zadruge. I ovaj objekat tamo. Da, ovaj objekat dole koji je sad isto malo okrečen, treba da ga osvežimo, isto u vlasništvu zadruge. Pravili smo projekte ove godine, planiramo da prođe neki od njih, da skupimo sredstva i kao što sam vam rekao, da krenemo malo da se bavimo zadrugom. Najbitnije je da zadruga, kao što sam rekao, živa, to je ona polazna tačka, a sve ostalo treba malo volje, malo ulaganja da se to krene i pokrene isto sa mrtve tačke, ali ja mislim da ta zadruga može da oživi. A samim tim što u Toplom dolu, opet ponavljam, ima najveći broj grla krupne stoke na Staroj planini, ima oko 250 krava, onda ko živi zadruga, oživeće i neka mini mlekara, a onda da se pojavi neki 1000 ovaca u Toplom dolu, i to je za početak sasvim dovoljno. A nije nemoguće. Pomenuo mi ambulantu, šta je sad s tim? Ambulanta? Jer dolazi na kutu. Dolazi doktor, doktor dolazi u dve nedelje jedan put, svake druge srede, ja mislim da veše. Tražili smo tu, ona je isto jako ruinirana, propala, tražili smo od opštine za ovu godinu da nam odobre neka sredstva, zamenimo oluke, mi ćemo sami skupiti sredstva da to prekrečimo. Kad dođe doktor ima grejanja? Kad dođe doktor ima grejanja, imamo ovde teta Ljubinka koja je zadužena da održava ambulantu, loži vatru kad treba. Jel nosi on lekove sa sobom? Ili... Nosi, da. Apsolutno ljudima ovdje ništa ne nedostaje. Kad dođe doktor donese sve lekove, on apsolutno zna sve starine ovdje u selu, zna šta im fali i koje lekove koriste, tako da to nije problem. Ti često im donosiš hranu? A ako bude nešto i falilo, ja i lekove i hranu, i tu sam svake nedelje, apsolutno nije loše Topludolcima. I ono o čemu pričamo ti ja stalno ovaj put, imam utisak kako dođem, svaki sledeći put je sve gore i gore. Pa tako je, leti kad idete, tu je šuma, tu pa se ne vidi baš put, ono realno stanje kako je. A sad kad dođete, vidite da je put... Mnogo ima rupa, propalo, mnogo stene se nadvile. Tako je. Ako bi se radila ova varijanta druga, koju oni kažu od tuda, bi se izbegao Kolorado, da tako kažem. Tako, izbegao bi se Kolorado, ali... Ja uvijek što kažem, što je čar za ljude koji bi da dođu da vide to. Tako je. Ja i dalje tvrdim da ta sredstva kolika, odnosno kažu da su 22-35 miliona dinara, nisu ništa za opštinu koja planira da razvije Staru planinu. Put preko Zavojskog jezera, apsolutno podržavam i tu ideju, treba da bude. Kad bude odrađen put i most dole, tad će u Toplom dolu moći da dolaze i autobusi. Mislim, autobusi sa 50 ljudi velikih. Ovaj put sad, trenutno postojeći, može samo minibuseve da propusti. To su oni sa 20 ljudi. Tako da ne bi bilo loše da bude i jedna i druga varijanta. Za sad nemamo uspjeha ni sa jednom varijantom. Ajde da ne idemo u detalje. Mi smo tu prošli, pa išli dalje. Ovo su neke ulice ili ne znam kako vi to zovete. Pa to su sokaci. Ali je sve to dosta teško, blatnjavo. Zimi pretpostavljam da se teško izlazi tu na tu stranu. Tako je. Pa ovdje mi se sad nalazimo... Čak i usko. Ako bi se nešto radilo, ne znam kako bi kamion prošao. Vidite, mi se nalazimo trenutno skoro na najvišoj tačci u selu. Da. Ovaj put jeste malo oronuo, jeste malo tesan. Mi imamo ovdje dva naša buldožera u selu, Maki ima jedan buldožer. Pravili smo plan sad za sljedeću godinu da proširimo malo ove sokake i da sredimo put do Kovanog dola, što nije apsolutno nemoguće. Samim tim što imamo svoju mehanizaciju, kupimo gorivo i odradimo to. To je isto u planu i programu za sljedeću godinu, ali kažem vam jedno po jedno, ima puno posla. Kako skupljamo sredstva, snalazimo se, tako ćemo i raditi i obnavljati. Dobro, Miljana. Drago mi je što smo se ovdje vidjeli, obećavam već poodavno, šteta što nisam došao kad je bilo toplije, ali da smo živi i zdravi do proleća. Tako je, da preživimo ovo zlo od korone, a posle sve ostalo je lepši deo posla. Evo ga, Piroćanac iz Toplog dola. Evo ga, Piroćanac, vidite gdje se popio, da, tako je. Evo, da. Vidimo se. Vidimo se. Pozdrav, čao. Pozdrav.